Ono što me obradovalo kao Piroćanca, ja to neobično volim, pogotovo kada se kaže pred Nišlijama, pre neki dan je održan u Nišu jedan skup, razgovaralo se o strategiji sporta, mislim da je domaćin bio Sportski savez Niša, da su bili predstavnici klubova, ne znam da li je neko bio iz Pirota, i tada je gospodin Atanasov, državni sekretar u Ministarstvu za sport, još jednom, po ko zna koji put, izrekao jednu ocenu koja je meni kao Piroćancu zvučala predivno u toliko pre što je rečena pred Nišlijama, a to je da svi treba da slede Pirot po tome kako se Pirot bori kada su u pitanju projekti, kakvu saradnju ima kada su u pitanju evropski projekti i da možda ne bi bilo loše da srate do Pirota. Mi smo ovde na jednom od projekata koji ste uspeli da u toj borbi za IPA projekte dobijete. Pa jeste, uvijek je bolje kada vas neko drugi hvali, kada se sami hvalite, mada mi se i ne hvalimo mnogo, sama naša dela govori za nas. Mnogo je teško napraviti bilo šta u ovom vremenu. Jeste da je kriza i da svi pričaju kako nema posla. Nema posla ne samo u Pirotu, nema posla u celoj Srbiji, ali nigde se toliko ne gradi kao u Pirotu. Šta bi ta djeca radila? Kažem, svi pričaju da djeca treba se bave sportom, više nema vojske, djeca imaju previše slobodnog vremena koji koriste stvarno za sada na loš način. Previše su i deformiteta kičmenog stuba, previše je gojaznih djece. Kako se boriti protiv toga? Borite se tako što pravite kvalitetnu infrastrukturu. Dragan Atanasov nije prvi put pohvalio Pirot. Evo, ja da vam kažem da u nacrtu strategije razvoja sporta bodovanja sva su pravljena otprilike prema nama. Otprilike smo mi jedan reper i čak je stavljena broj projekata koji se privuče, znači od strane IPA fonda, od prekogranične saradnje. Moram da kažem da smo mi prošle godine završili jedan veliki projekat, to je omladinski stadion. Sada smo vodeći partner, prvi put ja mislim da niko iz opštine Pirot nije bio vodeći partner i imali smo stvarno puno problema, da nije bilo mog tima, da nije bilo lokalne kancelarije za ekonomski razvoj i svih službi u opštini Pirot, teško da bi izgurali da bi ovaj projekat priveli kraju. Ovo je projekat koji radimo sa opštinom Montana, otprilike 650.000 evra vredan projekat, naš deo negde 220.000 evra. Mi gradimo ovaj teren sa veštačkom travom, izvođačstvo Tigarinkom i Toplota, konzorcijum, a drugi deo tendera nabavili smo jedno novo klizalište, znači Happy Lucky Luka je izvođač, slovenačka firma, i nadam se da će do kraja novembra doći klizalište u Pirot, tako da ćemo već za vreme bojične škole sportu imati još jedan besplatan sadržaj na radost sve dece. Upravo to, vi ulazite prosto iz projekta u projekat. Pa da, pre 3 godine smo napravili skijalište i ako samo tu izračunamo, kažem, koliko je dece naučilo da skija, znamo da je skijanje jedan od najskupih sportova. Mi svaki objekat koji napravimo, znači, evo skijalište, organizovali smo božićnu školu, cele zime idu instruktori skijanja, autobusi su besplatni i sva deca, ono što je u našoj strategiji, najbitnije da im je skijanje dostupno. Znači, sve im je besplatno, oni su mogli da taj sadržaj koriste na svoju korist. Ovaj sadržaj za rekreaciju će biti besplatno. Omladinski stadion je malte ne sada in mesto u gradu gde nekad bude i po 2000 ljudi, to je par gimnazije koje još postoje atletska staza i tamo stvarno uveče bude po 2-3, nekad je bilo i po 2-3 hiljade ljudi. Tu je 7-8 kluba koje vežbaju toku leta, dođu da gledaju ljudi. Rekreativci, koncerti. Znači, to je stvarno jedno mesto koje je, mogu da kažem, dobilo stvarno svoj smisao. I ja o tome pričam, ono što Evropska unija priča, ta održivost projekta, okay, održiv skijalište, održivo možda vremenske prilike, zatvoreni bazen će takođe biti održiv i svi pričaju da on skup. Nije skup ako se zna da ćemo, mi sad već pregovaramo sa aktivima profesora, da će nastavnici i deca imati organizovanu blok nastavu, da ćemo imati, ako se to ne desi, mi sami od spasioca koji rade tamo organizovati besplatne škole plivanja. 70% decu ne zna u Pirotu da pliva, ni starih. Znači, mi ćemo organizovati, napisali smo već plan i za 2015. godinu, tu nam je plan rada za zatvoreni bazen. Evo, već mogu da kažem da će deci biti organizovan svi prepodnevni i popodnevni treninzi za besplatnu obuku plivanja. Znači, mi sve ove objekte što radimo, pod broj 1, ne prave se sa parama Pirotjanaca, nego su pare od donatora i ti projekti i tekako treba da se spreme. Prvo da se napiše, a poslije da se sprovedu. A pod broj 2 ono što... I da se pravdaju. I da se pravdaju, svaka kafa ispijena, verujte mi, se pravda kod Evropske unije. A posle toga što je još teže da taj projekat i poradi. Svi naši projekti su, kažemo, održivi, ima puno dece i uglavnom su besplatni skroz. Čekaju vas kolege iz PIK kanala, imam samo još jedno pitanje. Jel možemo da kažemo šta spremate za novi konkurs?
Ja sam nešto malo pre pisao kada se spremao i ne mogu sad ni da se setim 12 projekata trenutno. Mi radimo što pišemo, što realizujemo. Trenutno smo kod Ministarstva omladine i sporta stazu za roller i biciklističke staze drugi deo. Sa Tiger Tiresom ugovaramo biciklističke staze kroz grad i javni prevoz biciklama za sledeću godinu. Napravili smo tim. Napravili smo već, pri kraju smo glavnog projekta za atletsku stazu na gradskom stadionu. Napravili smo, pri kraju smo glavnog projekta za fiskulturnu stazu škole Mladost. To je škola koja za djecu sa posebnim potrebama koja nema školu. Da ne zaboravim sada neke, ovo su sva tri kapitalna, Pirot nema biciklističke staze, škola Mladost nema školu, atletska staza je takako potrebna atletičarima. Mislim da ćemo mi ta tri projekta sigurno spakovati za sljedeći konkurs. Ja znam da je najavljeno eventualno veštačka trava i svetlo na četvrtom terenu. Jeste, taj projekat... Na stadion. Kako sam čuo od predsjednika... To je bio bum projekat. I jeste, to radi direkcija i mislim da su i oni pri kraju sa tim projektom. I mislim, što se tiče sportske infrastrukture, da ćemo mi već biti spremni za godinu dve da prijemo sve profesionalne ekipe, a možda i neko zvanično veliko takmičenje.